Pozdrav svima, sa vama je danas Hudi sa portala TechX. Vraćamo se u trećem podcastu nakon 2 godine skoro. Uspjeli smo sve zagonetke i probleme riješiti, tako da smo vam za danas pripremili specijalnog gosta, Milana. Milane, možeš se predstaviti ljudima? Prije svega hvala vrat puno i Gabrielu što sam me pozvao u podcast, pozdrav za CU TechX grupu, pozdrav sve ljudi koji gledaju podcast. Evo da predstavim kratko sebe, moje ime je Milan Ušić, tiktoker, youtuber, sve živo, znači što postoji, streamer, sve sam živo probao, tako da prvenstveno sada fokusiram se na streamove, TikTok i YouTube, to je nešto što sad gaming i sa strane fitness, nešto to je sa druge strane, ovdje smo fokusirani tačnije na gaming i to. Dobro, ajmo onda odmah riješiti taj dio fitnessa, vidim da si i u tome svijetu. Tako. Dobro, ok. Primijetio sam znači da se baviš striktno, znači, ajmo reći onako Grand Theft Auto serijali. Je li to neka ljubav od malena ili? Pazi, sad sam skoro počeo da snimam GTA 5, pošto ne znam, gledao sam skoro neke klipove, mislim ja sam ko mali igrao GTA 5, znači to prešao sam ga jednom, na stalnom kompu, sjećam se, ali skoro sam nešto vidio neke klipove, izlazili su mi na YouTube-u i kao neka emocija me vezala za tu igricu, pošto je bila neka pesma zanimljiva, izašao mi neki short video na YouTube-u i neka emocija me vezala opet za tu igricu, jer rekao aj krenut ću da probam da snimam ovo, kad sam vidio, brate, da je stvarno mnogo veliki boom napravio. Uspio sam sa nekoliko klipa samo da ostvarim preveliku publiku za jedno kratko vreme na TikToku. Znači ja mislim od 55.000 pratioca sam krenuo, ili 54.000 pratioca sam krenuo da snimam GTA 5 na TikToku i sad sam već na 60.000 skoro, brate, samo zbog GTA 5-ice. Mislim ja sam pre toga snimao nešto drugo, ali GTA 5 mi je sad prvenstveno zato što ne znam, neko gaming od uvijek sam volao, a i taj GTA 5 mi je stvarno lep i ima dosta stvari zanimljive, a volim te novije igrice malo, kao što je GTA 5 na primjer, to je, i sad je plus to trend, tako da ne znam, meni sad neko GTA 5 fazom, kažem opet emocije uglavnom tako je mi povezala za snimanje opet GTA 5, stvarno, to je definitivno to. Dobro, vidim ima tu i San Andreas i Vice City ako se dobro sjećam. Ne, Vice City još ne, ali San Andreas da, pa ne znam, ja sam stariji Samper, to je definitivno, ja sam od Sampa krenuo sve, znači sve je krenulo od Sampa definitivno. Pazi, tu sam isto video, krenuo sam snimati za YouTube, rekao aj fokusirat ću se na jedan niš, uglavnom Samp, i rekao aj to ću da rokam, i onda tu sam video da stvarno mnogo podrške velike ima, i tako dalje, vidim da ljudi to vole, a ja volim isto Samp. Tako da definitivno sam to isto odlučio, rekao to ću isto da rokam za sad dokle god Samp traje. Samo što se mene tiče, Samp je super, brate, i dalje ga ponekad tako igram, eto neki live. Tako da, ali svakako Samp planiram da nastavim za uvek dok sam živ, brate, sigurno. Odlično. Dobro, ajmo već kad smo da onda riješimo tu temu GTA, reci mi vjerojatno si vidio, a mislim svi smo vidjeli, postao je jedan veliki boom. GTA 6 trailer koji je čak sad je najgledaniji trailer u svezi igrica, koji je čak prešao i Minecraft. Reci mi tvoj neki prvi dojam kad si vidio trailer. Pazi, GTA 6, ja ne znam, brate, prvi put kad sam vidio trailer, mene prvo što je potpalilo na igricu, taj story, da kažemo, koji smatram da će da bude, znači Lucia, Jason, taj par. Mene prvo to, znači, mnogo odradilo burac, kad sam vidio da će da bude kao par u fazonu, to mi se mnogo svidjelo i rekao, i plus ona muzika od iza kad je bila znači ja tu muziku posle toga mislim da sam je replayao sigurno vjerojatno smo svi. Brate, znači meni ja ne slušam tu muziku, to je, ne znam koja je to vrsta muzike, rock neki, ne znam kako je, nemam pojma, ali ja kad sam čuo brate, mene stvarno mnogo vezalo za tu igricu i stvarno brate, ja sam pričao skoro nekome, kažem, brate, kako je to Rockstar uklopio. Ja mislim da su oni samo da izabrali nekoliko ljudi da rade samo na tome da izaberu pravu muziku da ide uz taj trailer. To je tačno pogođeno na mesto, brate moj, kako je mene to odradilo, brate, u najveći spremam i sobu i sve, naručio sam nešto baš u tom fazonu Vice City-a, sa AliExpressa spremam sobu za GTA 6 da budu streamovi iz Ralje Bože i snimanja, tačnije. Ali ja ne znam, GTA 6 meni je to, jedva čekam, brate. Dobro, definitivno, mi smo isto čak i portal malo i logo uklopili, taj neki vibe GTA 6-ice.
Reci mi kako je tvoje stajalište što će očigledno vratiti Vice City i to u GTA 6? Znači da su A, ipak te špekulacije bile točne. Pa misliš što će se vratiti ovaj Vice City kao u GTA 6 Da. to? Pa što mene tiče to ok, znaš da zato što ne znam, meni se Vice City prije svega sviđa jer taj vibe ima, odaje taj vibe, znaš nekako. Zanimljivo je što čitam komentare isto kao kruzirati gradom i ono muzika uz to vrate i lagano. Vice City vibe odaje baš tako da. Što mene tiče, meni je to sasvim ok, meni je sasvim slobodno i lepo je to što su vratili, jer iskreno nisu mogli nešto bolje izabere. To je, ja mislim, po meni najbolji izbor koji su mogli. Vice City je super, Miami to. Bravo. Dobro. Reci mi kad smo već kod tih nekih igrica i tako toga, koje još igrice voliš za igrat? Pa u posljednje vreme, ko prati TikTok aktivno, CSGO, počeo sam CS2, tako što da ga ne kažemo CSGO, znači CS2 sam počeo mnogo aktivno da igram, ne znam, meni su to, brate, igram ga iz zezanja, nemam Prime i to, ali igram iz zezanja samo čisto zbog live, meni je to mnogo zanimljivo da sednem i da opikam, znaš, što se kaže, meni je prezanimljivo da igram, bez jebanci. Meni je sad iskreno bolji CS2 od CSGO, neki sad pričaju, ne znam što se tiče tebe, ali meni je CS2 bolji od CSGO, brate, mislim, mnogo je bolje u detaljima, grafika je izrađena lepše. Ja sad ima nešto što je u CSGO bilo bolje, ali mislim da je CS2 iskreno mnogo bolje. Pored CS2, pa uhvatim ponekad sam, šta znam što još tu ima. Uglavnom kad igram neke old school igrice, na primjer to, skoro sam prelazio Far Cry i Serial 3, pa sam prelazio one Call of Duty 1, 2 i tako dalje. Planiram da nastavim još dalje te neke igrice, Far Cry 4, 5, 6, da se odradi Max Payne i te stare igrice. Ja sam uglavnom te OG igrice, ja obožavam, isto te retro igrice i to je meni stvarno nešto mnogo dobro i to jeste da ove nove igrice su dobre, ali više sam ipak za ove OG igre, to mi je neko mnogo volim OG igre, vrati, to je. Znači open world. Da, pa te igrice koje su stare, znaš, eto pričati Max Payne, ne znam, to što sam igrao ko mali, nekako me za to nostalgija najviše vezala, znaš, i onda to planiram da nastavim definitivno da prilazim u serijalima, ovako sa strane, kažem ti, vjerojatno će krenuti Fortnite, pošto mi se to opet igra, Fortnite, PUBG nisam planirao, ali Fortnite definitivno i CSGO nastavljam GTA 5 ponekad, ali ove stare igrice obavezno. Reci mi to je sve znači PC, kakav si sa konzolama? Ne postoje konzole, jer ne znam, PC mi je neko PC. Pazi, gledajući primjer PlayStation lupam, ja bi samo PlayStation igrao za igrice, brate, i trošio bi samo vreme. Iskreno, mislim, lepo imati, znaš, ali ja obično kad se napalim na nešto, to, brate, poslije ne mogu da stavim, tako da mislim da bi loše uticalo za sada na mene i ne bi uzimao nikakvu konzolu. Ali što se tiče konzola, stvarno, meni je stvarno teže sve da igram. Nešto što bi igrao na konzolama jeste, ne znam, UFC ili fudbal, neki FIFA, NBA, to mi se jedino sviđa na konzolama. Ostalo, ja prvo ne znam ljudi koji mogu da igraju pucačke igrice na konzolama, to mi stvarno ne bavljamo. To se slažem. Meni je nevjerojatno, ja gledam onog Ned Luke što igra, Michael što glumi GTA 5, brate, kako on igra, ne možda na nišani čovjek, brate, mnogo teško, ne znam kako to rade. Ali ima neki koji znaju da igraju baš. To definitivno. No dobro, reci mi onda, kakav si ti ovako sa serijama, mislim, bili smo pričali, rekao si mi da si novi u tom svijetu, koja je sad serija na repertoaru? Na repertoaru Vikings, evo, čekaj da ti pokažem pozadinu isto. Čekaj da vidimo stari, evo šta je na pozadini, brate. To je to. Ne znam, brate, meni neko Vikings sad, kažem ti sad u najveće gledam Vikings, meni su ta serija je po meni trenutno najbolje. Što si ti pričao, novi sam u tom setu, izbjegao sam jedno vreme da gledam serije, ali krenuo sam, rekao, brate, šta fali, malo razmišljaš pa gledaš kako se odvija događaj levo desno. Naučiš nešto iz serije, jednostavno možeš se stvarno naučiti dosta iz serija, brate, ako stvarno se fokusiraš i hoćeš da saznaš šta se radi u seriji. Trenutno Vikings, pre toga sam gledao neke serije, eto, jedino što mogu da izdvojim pre toga Peaky Blinders, to je, svi su bili napaljeni na to, ali sad kad bi poredio Vikings i Peaky Blinders koji su mi sad omiljene serije, brate, Vikings je 10 duplo bolje, brate, i za sad mi je ona definitivno najbolja serija. Stigao su prvo 4. sezone, ima još 2 sezone da se završi to, ali Vikings je za sad. Mora ga završiti. Koja ide serija iza?
Pa iza toga Piki, nema šta. Piki i ostale, ne znam nešto sam gledao sam nešto, nemam pojma, to su i kaubojske ono, da. A to su filmovi uglavnom isto serije baš. Dobro. Kakav si s filmovima, koji ti je onako najdraži žanr? Najdraži žanr filmova? Pa, ne znam, neke akcija kao, nešto to... Pazi, filmove, jedno vreme sam mnogo gotivao kaubojske filmove, to mi je bilo najbolje, brate, jednostavno, mnogo sam, eto i igrice sam puno igrao kaubojske, ja mislim da sam sve igrice kaubojske prešao osim Red Dead Redemption 2 i Keca. Cowboy isto mnogo volim gotivati, ja to primjer, gledao sam davno jedan, bio je film Lone Ranger, on je baš taj po meni, usamljeni ranger kao, a u posljednje vreme film koji sam gledao bio je onaj Indiana Jones, ne znam da si gledao novi Indiana Jones. Da. Taj je opasan po meni film, predobar, brate, i Oppenheimer isto mi je odličan. Njega sam isto gledao, sad ne mogu da izdvojim, ove godine, toče prošle godine koje sam filmove gledao u bioskopu, Indiana Jones i Oppenheimer, sad ne znam koji mi je bolji, i jedan i drugi su dobri, sad ne znam, samo ne bi mogu da izdvojim, Oppenheimer je nekako opasan, ali tu smo negdje. Dobro, reci mi što sam te htio pitat, kakav si jel više onako kućni džir ili kino? Kino. Da, pa više volim bioskop, bolje mi je doživljaj, znaš, tamo, ne znam kako se tiče tebe ljudi, ali meni nekako bioskop mnogo bolje, kad odeš tamo samo gledaš film i neko je lepša atmosfera, neko bolji doživljaj, ne znam, mislim i kući je okej, da, ali opet mislim da je neko bioskop bolji. Vjerojatno si gledao Oppenheimer u kinu. Da. To je doživljaj, zvuk i ono... To je doživljaj, to je to. Čoveč. Baš, to je predobro. Jesi gledao Top Guna? Ne. Šteta. Top Gun definitivno, zato što je zvuk, M je pokupio dosta nagrada, zvuk, slika, sve. Odmah to pišem da vidim. To je jedna od preporuka. Dobro. Što sam te htio dalje pitat, reci mi jesi imao neke onako, s koliko godina si u biti krenio snimat? To je da pitanje. To je bio 4. razred, to je bilo oko mislim 12 godina, mislim 13 godina otprilike. Ja ajde rekao, znaš, prvi kanal koji sam otvorio, bilo uglavnom da snije neke tutoriale, ne znam, igrao sam je tad, na primjer, igrice, ne znam, Assassina ili Call of Duty, sve sam igrao te stare igrice, kažem ti. I ja je rekao, snimit ću neki tutorial za YouTube. I prvi tutorial koji sam snimio za YouTube, ja mislim da je bio kako skinuti GTA 5 lupom, ili Assassin's Creed Black Flag, nisam siguran, i onda sam počeo da snimam tutoriale, snimio nekako tutoriala i vidim kolike preglede sam dobio. Mada u to vreme, znaš, nisam bio toliko vezan za preglede, samo sam bacio klip čisto koliko da pokažem ljudima tutorial, a zapravo je mnogo pregleda toga stiglo i onda je posle to krenulo da se aktivno širi Balkanom, da se snimaju tutoriali i tako dalje. Uglavnom sam, kažem ti, krenuo prvo sa tutorialima, a posle toga, ne znam, već je to prešlo u nešto drugačije, vidio sam ove drugi youtubere šta rade. Ne znam, gledao sam ove youtubere, tada u to vreme, ne znam koji su bili, Serbijan, Muća, ne znam, Janko isto bio i tako dalje. Mada jedno vreme se baš fokusirao na Janka, bio mi mnogo zanimljiv pa sam neke ideje kopirao od njega. Ali kažem ti, menjao sam content vremenom stalno, znači eto krenuo sam prvo s tim tutorialima, pa poslije kao neki Minecraft tutoriali, neki gaming lagan, pa je poslije bio neki self-improvement fitness i tako, znači sve živo, svaki živi niš sam prošao dok nisam našao negdje sebe u nekim nišovima. Ali da, sve je krenulo od tih tutoriala, pa polako vremenom, tako od 12-13 godina, sad imam 21, tako da. Ali sad kažem ti, posljednjih 2-3 godine sam baš aktivno se fokusirao da rokam YouTube i TikTok, mislim. Sad ove streamove sam, znaš, jedno vreme krenuo, stao, sad sam odlučio i to da krenem aktivno, pa ćemo da vidimo gde će to da me odvede. Do tada je okej, baš ima ljudi koji podržavaju, tako da vidjet ćemo zdravlje Bože gde će to da odvede. Dobro. Reci mi, jesi li ikad bio na Trovu? Da, jedno vreme sam bio na Trovu i to mi je, da kažem, jedan od boljih perioda u životu, ali, znači, ovo se završio loše, zato što krenuo sam baš da streamam na TikToku i provalio sam neki način kako da dobijam Trovo gledalce, evo otkriću jedan trik za sve ljude, bio sam tada imao isto jak TikTok, ne znam, tada sam možda imao oko 20.000 pratioca, da, toliko 20k, i onda sam upalio kao stream na TikToku i kažem svima, ljudi uđite na Trovo, kao ja live-ujem,
I onda počeli ljudi da ulaze, da mi ono giftuju, ne znam šta je bilo, one mane, one zebancije, eliksiri, da. I to baš krenulo lepo, razumeš, ovo, ono, puno gledalaca, dosta krenulo se i onda me zeznulo, tad sam upisao faks i onda je sve propalo nakon toga, morao sam da selim komp, sve promenjena pozadina, sve promenjeno i onda propalo sve. Ja upalio jedan stream, izgubio sve motivaciju i propao mi nažalost trova. Imao sam stvarno, skupio sam baš ljudi za jedno dosta kratko vreme i dosta bi jako dobro. Čak sam išao u Trova Pesto, ja sam ušao u Trova Pesto, onaj prvi program u životu, znači to je najveći uspeh za mene, znači u Trova Pesto sam ušao, među 500 najboljih streamera i eto, taj mesec kad sam ušao u Trova Pesto nisam mogao da izguram, jednostavno sjebalo me to što sam upisao faks i onda jebi ga, to je najveća greška u mom životu za faks, ali dobro, to me naučilo dosta lekcije, jebi, to je. Znači, čuo sam da si odustao od faksa. Da. Pa, takva okolnost bila jednostavno. Nisam, jednostavno, pričam sad ove lekcije za sve ljude, sada ću dam neku lekciju i stvarno ja mislim da će ovo mnogima da pomogne što ću sada kažem. Jednostavno ljudi, ako idete da studirate nešto, ne idete zbog drugih ljudi, ne idete zbog društva tamo. Ako, brate, vidite sebe u nečemu, lupam, ako hoćete da studirate matematiku, brate, odluči šta ćeš to matematiku, hoćeš da budeš profesor, hoćeš da budeš, ne znam, šta god da hoćeš da radiš ti, brate, mora da znaš šta hoćeš. Ja se zeznuo zato što sam ja, brate, nisam znao šta da upišem iskreno. Mene su počeli roditelji, ono, znaš, kao, ajde treba kao nešto da upišeš ovo, ja sad, ajde razmišljate šta da upišem, znaš, nemam pojma šta znam, brate. I rekao, aj kao engleski, ja sam by the way bio engleski studirao, kao ajde sad znam engleski najbolje, dosta sam dugo išao na engleski, ovo ono, jer rekao ajde kao upisat ću engleski, ja upao, brate, razumeš, i bio sam zadovoljan baš kad sam upao, ali uglavnom, kažem, bio sam i zbog društva tamo, pošto sam imao neke dve drugarice iz mog odeljenja i vidio sam da će biti zanimljivo društvo. I onda, kao, brate, posle krenuli online, ja nisam mogao se upoznam, levo, desno, onda krenulo. Ja odmah sam na početku znao da će da ne sluti ovo na dobro, ali eto, nekako sam gurao 2 godine i rekao, brate, više ne mogu da izdržim ovo, brate. Sve je to bilo silom, znaš. Jednostavno, kad ide nešto silom u životu, nema potrebe da siliš, brate moj. Ako nešto ne ide da teče, brate, to nije znači za tebe. To je definitivno lekcija koju moraju svi da nauče, brate. Ako nešto vidiš da radiš sa teškoćom i da ti ne ide, brate, zajebi, brate, jednostavno fokusiraj se na nešto što ti ide u životu, to je to. I sad mora drugačije se birati drugi put. Ali dobro, to je, kažem opet, sve u životu što se dešava, sve je lekcija, brate moj. Nikad ne treba očajavati da kažeš kao, brate, to je izgubljeno vreme. Ne, nije, brate. Te 2 godine su me naučile, brate, 10 godine minimum, brate, ako bi ostao ovdje gdje sam. Tako da ja mislim da je sve što se dešava u životu, dešava se s razumom, siguran sam. Imaš neke uzore u životu? Pa, eto jedno vreme Andrew Tate bio, Andrew Tate, Miroljub Petrović i ti ljudi, znaš, pa jedno vreme su bili onda, kažem, jednostavno svidilo mi se kako žive ovo, ali opet podržavam nešto što oni rade, a i nešto ne podržavam. Jednostavno, trebaš da poslušaš druge ljude, ali uzimaš nešto, ne uzimaš sve zdravo za gotovo, gledaš kako tebi odgovara, sebi sklapaš ali stvarno, ima dosta ljudi koji pričaju pametne stvari i mislim, oni su po meni lepi role modeli, jesno ne treba sve da se slušaju, ali eto, oni su meni neki role modeli bili jedno vreme. Sad iskreno i nemam nešto, neke role modele, možda neki glumci ovi što glume po serijama, ti su mi neki zanimljivi, ali za sad gledam sebe da odradim najbolje, pa ćemo da vidimo za danje. Dobro. Ko ti je, ajmo reći, najveća podrška u svemu ovome? U svemu ovome, pa ja sam sebi i porodica, naravno, naravno drugari, ljudi s kojima se družim, svi koji me podržavaju, koji rade sa mnom, ovi ljudi sa Discorda isto koji snimaju sa mnom, neki od tih drugara, eto to je neka, da kažemo, podrška, mada ja uglavnom sebe guram najviše sad, ko podržava fino, ja stvarno respektam to i tako dalje, ali uglavnom porodicu drugari, to je jednostavno. I ljudi koji me prate, da kažem, to je najbitnije. Pa da. Aha, reci mi u početku, kakav je bio početak, je li bio onako problematičan ili je sve klizilo? Pa sad kažem ti, opet to sve zavisi, pa ja kad sam krenuo da snimam za YouTube, tada je, znaš, nije bilo toliko fora gledati te preglede, te subscribe. Ja tu nisam gledao uopšte u početku. Posle me uhvatio, da kažemo, taj neki talas koji, pa dobro, to svako uhvati naravno, ja gledam i s mojim drugarima koji nikad nisu snimali zapravo i onda su krenuli da snimaju neki klipovi kao
ono počeli da gledaju preglede. Ja kažem, brate, viš kako je, znači uhvatite kad već jednom dobiješ preglede, pa hoćeš i sledeći put da dobiješ još više, znači. Pa, pazi, uvek je, stres je veliki kad se to radi, znaš, uvek nekad ne prođe neki video i ti se iznerviraš, ono, kao, brate, mora sledeći put bolje ovo, ono, znaš, ali obično početak je najteže što se kaže, početak je uvek težak dok izgradiš kanal i tako dalje, ali uvek je teško, brate, uvek je teško. Ti, na primjer, imaš neki period, kažem, početak je težak, pa poslije kad krene lagano ide, pa će onda da se desi pad, pa opet malo raste, pa pad. I uvek to je jednostavno neki proces, da kažemo, koji se shvatio tokom vremena. Ne možeš ti uvek da rasteš, brate, jednostavno je nemoguće da čovjek uvek raste. Mora da ima nekad kad padne, pa kad opet raste, znači uvek ima, tako je život, ide tako, razumeš, ne ide samo sve ravno oko linije, znači gore dole, gore dole. Ali uvek je taj plato nekad se desi i jeste posao oko youtubera i tiktokera jeste malo naporniji zbog toga, psihičke strane. Ovako, ne možeš da fizički ti mnogo da radiš, ali psihički je malo, treba da se navežba, što se kaže. Dobro. Reci mi, kakva ti je neka vizija za neku bližu budućnost, skoriju? Za sad, da ti kažem pravo, nema neki baš cilj zacrtan, ali planiram naravno da streamove nastavim. Ako uvek sam volao u tom polju da budem streamovi, brate, i to, od uvek mi bila želja da budem neki jak streamer, tako da definitivno planiram da streamove da nastavim jako da gazim, to je 100% i eto može tu nešto da ubacim, mislim ti je klipovi naravno, to će se snimati sve kako ide, ali nekako više sad ovih posljednjih dana dosta fokusiram svoj, da kažemo, trud na te streamove. Streamovi su mi iskreno, od uvek sam, znači laki su, znaš, jednostavno sedneš, blejiš, čitaš chat, sprdaš se s ljudima i igraš igricu. To je meni, brate, nema bolji posao po meni, iskreno, sad treba vremena da postati streamer, ali meni je streaming, brate, uvijek bio dobar, ali krivo mi to što uvek nekad kad mi krene dobro, brate, s tim streamovima, odmah mora nešto da me prekine i ne znam do kada će to da se dešava, ali probat ću da se ovog puta ne desi Ali streaming za sada, definitivno streaming je broj 1, pa onda klipovi i tako dalje. Dobro. TikTok i dalje ostaje tu? Da, TikTok gura se tu. Pa sad klipove tu stavljam redovno, ali streamam i tu i na YouTube. Znači, obično menjam. Gradim dve platforme istovremeno, tako da, ne znam, YouTube je po meni autentičnija mi je publika i bolja mi je publika na YouTube-u, zato što tu nemaš razne ljude, mislim, ima raznih ljudi, da, ali više su ljudi normalni dođu na stream, razumeš, ovako na TikToku, znaš, prođe ti svaka budala, razumeš, da kažemo, svaki čovjek, ne budala, razumeš, ima mnogo budala, ne kažem, ali, uvek je tako, jednostavno ali TikTok, kažem ti, svako prođe, ja ne kažem, TikToku ja stvarno imam dosta ljudi koji podržavaju, koji vole ovo što radim, tako da, i ja po streamima stvarno, nema toliko hejta znači svi uglavnom dođu i sprdamo se, ali kažem ti, svako prolazi i na TikToku, ovako na YouTube mora da izabereš, zbog toga je po meni YouTube bolji, jer ti moraš da izabereš da gledaš neki. Da, TikTok ti izađe live u recommended-u, a YouTube je opet neka, ajmo reći, ciljana publika. Tako, i onda, hoću ti kažem, na TikToku ljudi uđu, razumiješ, i onda kao napišu možda neki komentar, baci neki gift, i samo odu, a neki ostanu tu aktivni. I zato treba se fokusirati taj community da se gradi, community je mnogo bitan zbog toga. Naravno. Reci mi, rekao si, znači, sad je CS napet. Napet je CS, dosta sad je CS u gasu. Ne znam, nekako mi se mnogo zasviđao. Ja, CS baš mi se sviđa, ne znam, meni je mnogo zanimljivo tako, satisfying mi onako, kad igram i to, ne znam, nekako, mnogo mi je zanimljivo napravljena igrica, ne znam, od uvek ga volim. Jesi prije igrao CS 1.6, pa CSGO, pa... Da. Bilo je, znaš kako, bilo je CS 1.6, pa poslije Zula bila, Zula Europe, se sećaš? Da. Zula je bila jedno vreme, Zulu koliko sam gotivio, brate, to se nisam skidao sa Zula, igrao sam je, brate, cijelo. Zula mi je bilo mnogo zanimljivo, to kad je bila srednja škola, mislim 2. 3. godina, kad sam bio pre nekog godina, ne to da još postoji, ja mislim da postoji Global samo, da. Ali Zula je bila jedno vreme mnogo zanimljivo i onda sam poslije opet kad je prestala ta Zula, opet CSGO malo, evo sad opet CS2. Ne može do sad i to meni ne može to do sad isto, brate, krenem pa jedno vreme stanem pa opet krenem, ne do sad. Kako ti je mišljenje općenito o toj cjelokupno, ajmo reći, gaming slash, kako da to kažem, influencer industriji,
Šta misliš, da li se od toga može, mislim već sad se može, ali šta misliš kakva je budućnost za takvu neku industriju? Iskreno ja mislim da tu ima budućnost, zato što to se sve više širi. Jeste da je kompeticija velika, da ima mnogo ljudi koji kreću to da rade, znaš, ali ako si ti specifičan po nečemu, definitivno možeš lagano da uspeš, ako si specifičan imaš jak community oko sebe, ali opet tu kažem ti treba nešto unikantno da ima, znaš, unikantnost je ono što te izvlači karakter izvlači novog čovjeka. To što ja na primjer igram CSGO nije zanimljivo mnogim ljudima, ali znaš neki ljudi tu dođu, razumeš, i ja sam im zanimljiv, vole da pričamo se zezamo i zanimljiv sam karakter njima i što je meni okej, ali opet za budućnost, ja mislim da to nikad neće propadne iskreno dok god internet traje, jer ti vidiš, otvara se, sad čuo sam i Kik se otvorio, znači vidiš, stalno se otvara nešto novo i ti lupam kad propadne, ne znam, TikTok ili pređi na YouTube. YouTube ne verujem da će da propadne ikad, ali ako slučajno propadne, to imaš neku drugu platformu, ali uvijek će biti nekih novih platforma, jednostavno i Twitch je od uvijek tu isto. Dok uvijek imaš platforma i definitivno nešto nikada propadne i može se živi zato što sve više i više ljudi, kažem ti, gledaju, tako dalje, i onda će bit će uvijek tu kako treba se. Samo kažem ti, opet teže je da se uspe, nažalost, ali opet trud jednostavno i vidiš šta ti je. Da. Prihvatiš situaciju. Jesi se ikad okušao u e-sportu? Nisam još, to nisam Nisi još. u e-sportu? Pa ne znam, pazi, nisam neki profesionalac ni u jednoj igrici, znači onda ne znam šta bi mogao da probam. Ne znam šta bi mogao da probam, ono. Jedno što mi palo na pamet, što bi volio, ne znam, za neku, kad bi našao, i vidio sam tamo nešto na televizoru, Arena e-sport postoji neki kanal, tu mi je mnogo zanimljivo, vrati, ja bi tu volio da streamam preko danas se zezam. Za njihov kanal tamo, ali meni je fino taj e-sport je dobra stvar i tu isto može dobre pare da se napravi ako gledamo pare, ali nisam se još okušao, ne znam, možda ako nekad budem profesionalac u nekoj igrici, sad nisam, brate. Pa ne, bez veze, ne znam šta da igram, ništa ne vežbam toliko dugo, to su, brate, ozbiljni igrači, znaš, ne možeš ti s njima igrati. Koliko si puta prešao GTA 5? 2 puta. 2 puta. San Andreas? San Andreas, pa jedno 10-ak sigurno. A GTA 5 prvi put 2015. ja mislim, ili 16. a i skoro pre neki dan drugi put. San Andreas, evo prelazi sad San Andreas opet, znači 11. put ja mislim će bude ovo. Postoje da planiram Vice City, pošto Vice City samo jednom u životu prešao. Vice City sam igrao, brate, kad sam imao 5 godina, ne znam, mnogo sam bio malo, 6-7 godina, ne znam koliko sam imao godina kad sam igrao Vice City poslednji put, brate. Moram sad da ga pređem, ovaj GTA 3 isto to mora se pređi sve. 4 nikad nisam prešao što je fora, a kažem najbolja priča u 4, brate. Mi je neko bila smorna, brate, na početku, ali probat ću sad definitivno malo da se udubim. Nisi prešao Niku Belić? Ne, Niko Belić nisam prešao, brate, ali kažem najzanimljivije je to, brate. Nisam još čuo, ali vidjet ću, baš ću vidjeti, brate. Možda i grešim, a verovatno i grešim. GTA 5 je ovako bolje i po, znaš, grafika ovo ali kažu da je priča mnogo bolje u 4. I verujem. Pa, da. Ja uglavnom igrice kad igram, uglavnom igram što mi je zanimljiva, znaš, ali ako je baš neka priča, onda baš i slušam i priča ako je priča, ako shvatim, znaš, ali uglavnom ovako, kažem ti, igram iz zezanja. Dobro. Reci mi kakav si svezi tehnologije i toga? Slabo. Da, mnogo slabo. Mene ljudi mnogo pitaju, kaže, brate, kaži mi specifikacije kompa. Ja kažem, izređe specifikacije kompa, znaš, koje su mi on pita, koji ti Intel i5? Ja nemam pojma, brate, ja odem kod čoveka, ja imam čoveka koji mi sastavlja kompjuter stalno, razumeš, i upgrade-ujem i tako. Ja sam odem kod njega, kažem, brate, šta sledeće, dole što, znači, ti znaš šta najbolje, hoću da streamem, hoću da igram jake igrice, evo ti znaš najbolje šta je. Dogovorimo cenu, to je to, se stavi, slobodno stavi i to je to, ja tikam, brate, razumeš. Ne zanimam, iskreno me ne zanima, uglavnom pitam nekog i ja stvarno ništa ne razumijem oko toga, brate, ništa se ne razumijem. Dobro, jednostavno mene to ne zanima, da, ali kažem ti opet, meni je zanimljivo, to bitno, samo da ja volim da streamujem, da igram igrice, sad ko će da se stavlja, to me ne zanima, to samo da je se stavlja. Dobro, je bitno da se igrice peglaju za ostale od... To je, meni gaming bitan sad, šta je unutra ne zanima. Koliko trenutno igraš igrica? Koliko trenutno igram? Pa kažem ti uglavnom sad San Andreas,
GTA 5 CSGO, to je za sad nešto. Planiram Fortnite, kažem ti da krenem, ali moram da upgradem SSD na kompu, nemam više memorije da skinem ništa. Znači ovo GTA 5 mi izuzeo ceo hard disk. Jesi prije igrao Fortnite ili je... Igrao sam jedno vreme Fortnite i meni se on mnogo svidao, u smislu, svidao mi se jednostavno, i kažem ti, igrica je zanimljiva, meni je taj Battle Royale bio zanimljiv. Jedno vreme sam PUBG Lite mnogo igrao, brate, meni je onaj PUBG Lite bio najzanimljiviji, ja se sećam se s drugom, brate, sednemo tako, pre 3-4 godine uveče, zapikamo, brate, ne skidamo se, ne znam, 3-4 sata, brate, isto ima neka drugarica, tu s drugaricom su stalno igrali, brate, ekipa neka Meni je taj PUBG Lite bio mnogo dobar i onda ga ugasilo se, brate, bilo mi mnogo krivo što se ugasio taj PUBG Lite. Posle sam skinuo jedno PUBG, nešto mi se nije baš svidao i batalio sam da igram to, ali Fortnite mi je neko drugačiji. Ne znam, ja tu, kad igram igrice, ja volim tu neku brzinu u igricama, znaš, da ima dosta kliktanja, dosta ne volim nešto smorno, onako polako, znaš, volim neku akciju u igricama, to mi je od uvijek bilo najjače. I zato mnogo mi to, Fortnite je tako upravo napravljen, znaš, da rokaš stalno, znači da si stalno u akciji, isto i CSGO i te igrice neke, znaš. Samp ili 5M? Sam. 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 Treba me ljudi kaže 5M, brate, ali znaš što je mene razočaralo u 5M? Jednom sam ušao na jedan server, igrao sam s drugom i razočaralo me što mnogo ima dece na tom serveru, brate. Znači ja lupam, igram igricu, sad vozim se i dođe mi neko dete, razumeš, zaustavio me. I piskam u glas, ja znam 10 godina sigurno ima, brate, 11 godina ima. I on sad meni traži da ja njemu dam neke dozvole pa brate, teraj se u kurac, dete mi traži da ima, šta ti je, brate. I sam prso, razumeš. I onda to me iznerviralo, na primjer, i drugo, znači neki igrači su me ubijali bez razloga, znaš, dođe neki retard i razumeš, meni koče igrica, i možda sam ih slučajno udario, znaš, kočila mi igrica i posle počne nešto da kenjaju po meni, razumeš, ja rekao, brate, kakvi su ovi retardi, izladi se ovog sera, neću se raspravim da se nerviram zbog igrice, razumeš. Tad me razočala 5M iskreno, a znam da i na drugim serverima isto tako, i sve te igrice kao što su RP igrice, i Samp je isti takav, razumeš, znači ima budala koje te samo nerviraju, brate, oko nekih stvari. Tako da to isto, ali da, vidjet ću, možda krenem taj 5M, mnogi me teraju, možda me ne teraju opet da probam. Dobro, koji je trenutno onda sam server Pa sad pazi, Balkan School je, ne znam, on je najbolji balkanski, ja na njemu najviše snimam zato što, ne znam, ljudi vole da gledaju dosta Balkan School. Skoro sam saradnju pravio sa Crowhertzom i on je dobar, sad se otvorio i on je fin. Ali kažem ti, Balkan School je sad gas, što se kaže. Šta imaš za reći na one komentare o GTA 5-ici da je to snimljeno prije 10 godina i tako to? Pa da, brate, pusti to, ovo će biti kakvih ljudi, brate, koji će da hejte, razumiješ, pa to brate, možda neko nije znao, razumiješ. Ima mnogo ljudi, ja se klajem da od tih, ne znam, 100.000 ljudi koji su pogledali, sigurno... Pa evo ja prvi. Pa 56.000 sigurno nije znao, ma šta, možda i više, nego nađe se neka budala, razumiješ, i komentariše video, Ma dobro, takvih ljudi uvijek ima, brate. Mislim, ja nemam ništa protiv komentara, on je lepo, što sto komentariše, meni čak i pomaže, brate. To da. Mene algoritam pusta mene dalje. Ali ja razumijem, ja podržavam sve komentare, ja zato upalim komentare, znači, kad snim neki dobar video, ja ostavim komentare upaljene i vi komentarišete šta koliko hoćete. Kad snim nešto samo što je glupo i nema smisla, i za mene, ugasim komentare, ali retko se to dešava, sjećam se jednom sam ugasio komentare pre možda neka nedelja, nema pojma, neki video je bio, i stvarno pogrešio sam, neka gramatička greška je bila, i onda, znači 1000 komentara se zalepili što sam pogrešio neko slovce, nema pojma što sam pogrešio, vrati. Bilo nešto za neke monahe sam snimao, ja sam ih nazvao šema monasi, oni su schema monasi, tako ih nazivaju, nije bitno. I 500 komentara, nije šema nego schema, brate, i rekao, brate, neću da pišu ovo u komentarima, gasi komentare, brate. Ako, brate, komentar služi ti napišeš nešto pametno, razumiješ? Ako napišeš nešto loše, vidim, ja to gasim odmah, razumiješ? Mada ne praktikujem ja da gasim komentare, samo ne čitam komentare i to je to. Samo čitam kad su pozitivni komentari i lajkujem i mislim, i to odgovorim ako treba. Ali ne čitam ja te ostale komentare. I ti kad imaš puno pregleda, brate, uvijek će ti dođu svakakvi ljudi na kanal, tako da ne možeš da imaš sve komentare kako treba, brate moje, ali kažem opet, nek komentarišu ljudi šta god žele, brate, ja sve pročitam to, ali treba da se komentariše, po meni treba da se komentariše, brate, nešto pametno, šta ti ima da komentariš nešto drugo, gubiš vreme, ali da, to je njihova, kako oni žele, što se kaže. Dobro, takvih uvijek ima i uvijek će ih i biti. Da, uvijek će biti i više će ih biti, ali okej, meni to ne smeta, samo i pomaše. To je za pohvalu. No, naravno, uvijek nekad te pogodi neki komentari, tako da je to uvijek stoji.
Ali opet ne možeš ti, brate, da ugodiš svim ljudima, brate, uvek se neće nekome svidjeti, razumiješ, kad toliko ljudi gledaju. Koji ti je bio najveći, ajmo reći, pad? Pad, pa sam imao, pazi, pa to možda kad sam krenuo na faksije. To je nekako, ja mislim, uzrokovalo, možda mali pad neki, malo veći od manje, nema pojma. Uglavnom, kažem ti, ja sam na svim nekako platformama sam bio, znaš, uvijek sam tako u životu nekad imao i rasti, pad, i rasti, pad, i rasti, pad. I uvijek, nikad nisam pratio to kroz ta neka ogledala, znaš, kao fazu, pad, sad je rast, super, sad je pad, ne. Ja sam uvijek gledao, brate, kad ustanem ujutro, ja kažem sebi, ok, brate, ovo je moja dužnost, ljudi vole zbog toga, vole to da gledaju, ja to volim da radim, razumeš, ustanem, ok, idemo da snimimo klip, to je rutina, brate, jednostavno, i gledam ljudi šta vole jednostavno, zbog čega mene vole, razumeš, ja to snimam samo, razumeš. Tako da nisam kažem ti, nisam nešto gledao, u posljednje vreme čak i analitika me, brate, iskreno briga za analitiku, uopšte i ne gledam, ali kažem ti, uglavnom sada samo je to rutina, brate, i da se to meni jednostavno sviđa, što radim. To je sad neko cilj, to mi je, znači, ultimativni cilj. Da više me bukvalno briga za to da li će imati 50.000 pregleda, da li će imati 1000 pregleda, znači snima što ti se sviđa, što volim da radim, šta ljudi vole, da se napravi neka zdrava priča, zdrava community, to je meni najbitnije, što kaže čovjek, bolje jedan kvalitetan lik koji gleda nego 100 nekvalitetnih, nego koji samo prođu, a to je TikTok, kažem ti, znači, Da. u smislu dobiješ 100.000 pregleda, a od tih 100.000 razumiješ možda 1000 su realni ljudi koji su pogledali, razumiješ i vole te. Da. To je problem jedno sa TikTokom, što ne volim, eto, meni stvarno, kažem ti, puno pratioca dolaze, stalno, brate, dolaze u svakom trenutku, ali, hoću ti kažem da je uglavnom TikTok takav, to ti je, kroz svi ljudi vide jednostavno i onda svi se kao fali. Ne znam koji je to trend, brat, mislim trend. Ja ne znam, prvo ja kad gledam nekog TikTok ili nešto, ja ne mogu da zapratim ako jednostavno ne gledam i ne volim, nego ti, mislim. Ne znam kako ljudi to prođu, samo se prate od jednog videa, to mi nije jasno kako to radi. Da. A reci mi, da li ti je ikad došlo onako da sve izbrišeš, da sve batališ? Pa, dosta često, brate moje, ne uradim to. Mislim, često sam ja menjao, zaključavao sam klipove, otključavao sam klipove, menjao levo, desno. Naravno, dođe ti, brate, jednostavno kažeš, brate, batalije ovo ne ide, razumeš, ali opet, to je neki kratko, samo ti prođe to brzo, brate, opet setiš se, brate, ne mogu bez ovoga, jebate. To sam vidio i kod sebe, razumiješ, kao, ne, brate, ne mogu ja bez ovoga, nema šanse. Znači, jednostavno, ne mogu, jednostavno čovjek ne mogu ja pre svega bez toga, ja moram da snimim nešto, jednostavno, to je to za sebe pričam, kažete, jesu nekad mi dođe batalija ovo, razumiješ, ali opet, osjećaj kaže opet stavim, brate, ne znam, eto za streamove često misliš, ali kažete, streamovi mi nisu toliko popularni, znaš, imam neki streamove koji baš dobro prođu, ali uglavnom kad streamujem nema toliko puno ljudi da gleda, znaš, gleda, nekad, kažem ti, ima nekad mnogo više, nekad pa nema nikog, razumeš, ali, znaš, to zbog streamova mi se uglavnom dešava, kao, batalij, ne mogu, brate, kako da batalijam, volim opet da streamujem, volim opet da se družim s ljudima, i nikad ne znaš kada će da bukne nešto od toga, znaš, možda se nekad desi, pa i ako se ne desi, bože moj, brate, to se meni sviđa, to ću da radim i to je jednostavno. Dobro. Reci mi šta bi bio, jel ti kad palo na pamet, šta bi radio da ne radiš ovo? Da, pa to je sad uglavnom najviše pitanje sad, postavljam sebi često. Pa, pazi, ne znam, iskreno ne znam drugu struku za sebe, stvarno ne znam drugu struku za sebe, radio bi sigurno neki posao, bilo koji posao, ne znam, ja stvarno ne vidim sebe stvarno ni u čemu drugom nego ovo, stvarno vidim sebe u ovom i jednostavno stvarno ne znam šta bi ja drugo mogao da budem, jednostavno ne znam. To je jedno što sam našao. Šta ti je ono bilo kao mali? Stvarno, to je, znaš, psihologija ima jedan mnogo zanimljiv način da nađeš sebi svrhu svog života tako što vratiš slike iz detinjstva, ali ja stvarno ne znam to što vratim te slike iz detinjstva, šta sam jako mali. Ne znam, brate, ja jedno što znam u životu volim mnogo se družim s ljudima i to je, ne znam, ali ne znam kako to može se uopšte nauči nekako, nemam pojma. Jednostavno volim da radim s ljudima, znaš, to je meni
uglavnom volao sam uvijek da sam popularan, to je jedino prvo bilo. Onda je sad počela, kažem, u posljednje vreme malo mi nekad i smeta ta popularnost. Ne ovako zbog života, nemam probleme, ali jednostavno nekad malo ti smeta popularnost u vremenu kako ide, ali od uvek sam kažem htio nekako da budem popularan, to mi je bilo zanimljivo i to je nekako bio sam, te da budem u centru pažnje nekako, ali sad mi malo to i nekad i smeta, ali dobro, uglavnom kažem ti, zato i sam prešao ovako na snimanje nekih stvari koje ja volim. Uglavnom, pre sam snimao svašta, ne znam da li si me nekad video, ali nije bitno. Pre sam snimao svašta samo da bi dobio preglede, znaš, meni je bilo samo pregledi, brate, što da sam popularan, znaš. I onda vremenom sam shvatio, brate, pa tada, brate, nije to fora, razumiješ da budeš popularan, a ne voliš to što snimaš ili radiš. I onda sam meni postalo više fora, ajde, brate, snimat ću GTA, volim igrice, volim ono se sezam. I meni to sam stvarno paše, brate, da snimam tako i te treninge i to, volim od uvek da snimam te treninge i to. Meni je to bilo uvek u krvi. I jednostavno sada u poslednje vreme, kažem ti, samo zbog radi toga što ja volim. Snimam si to što volim, brate, i mislim da je to najbolje, brate, kad ti snimaš ono, radiš ono što voliš i uz to imaš podršku i to je baš full, brate, onaj. Ali kažete, uglavnom sad samo zbog onoga što volim i to je to. Dobro. Reci mi, šta si rekao ono da si u faksu upisao? Engleski? Engleski. Anglistika i, kaže engleski jezik i književnost, mora da se naglasi. A ta književnost je ubistvena. Kad si počeo voliti taj jezik strani, preko igrica, pretpostavljam, ili? Aha, pa pazi, ja sam išao na privatni časove engleskog, to je bilo 2. razred, osnovne. I meni kao deda, aj brate, uplatit ću ti plaćaju. I išao sam, brate, 7 godina tamo i, kako ti kažem, išao sam na taj engleski, ne znam, išao sam samo da ga naučim, znači, bilo mi je zanimljivo da se družim tamo s ljudima, meni je atmosfera uvijek bila zanimljiva. Kažete, ja uglavnom su uvijek ide, ja volim samo da je atmosfera zanimljiva. Znači, ja sam išao uglavnom tamo isto zbog atmosfere, pre svega dobri ljudi, dobro zezanje je bilo isto. Uvijek je svaki čas bio zanimljiv tamo kad smo išli na te privatne časove, a i naravno učenje uz to je stvarno mnogo zanimljivo. Tako da, ali uglavnom kažete išao sam uglavnom, kažem, zbog društva, zbog družine i pored toga još bolje naučiš još nešto, znaš. Tako da uvijek zato kažem, timski rad je po meni najbolja stvar, po meni shvatio sam, brate, ja gledam, bukvalno, brate, znači da mi se da najteži task u životu, brate, ako imam dobru družinu, ima da ga reši 100%, brate. Znači, mnogo družina daje, ako ti je dobro društvo, to ti mnogo daje motivaciju da nastaviš dalje. Tako je, tako je. Ali engleski, kažem ti, engleski uglavnom išao sam čisto da naučim, kažem, igrice, filmovi više manje, ali uglavnom igrice, znaš, su bile presutne u tome da ja to sve iznaučim, što se kaže, ali da, uglavnom igrice i te privatni časovi, to. Dobro. Reci mi, da li još neki strani jezik govoriš ili samo engleski? Samo engleski, za sada išao sam nemački malo, nemački meni težak dosta bio, počeo sam ga, stigao sam A1 sam završio, A2 sam krenuo nešto, ali nisam polagao, nešto sam bila zatvorila škola, pa nismo nešto da stavim, nije bitno sad, ne, idemo dalje o tome, ali nemački da, možda ga nastavim nekad, kad mi bude zanimljivo. Mislim, on je fin jezik, samo dosta malo je teški, znači teško se pamti te neke reči, šta znam, to mi je, nemački mi najzanimljiviji, zato što najviše govori, šta znam, ovako neki drugi jezik, mislim, ne znam, engleski je najbolji. Mislim, engleski, brate, svugdje se priča, jednostavno, engleski je osnovni jezik koji mora svako da zna, brate, definitivno mora svako da zna, jer ti, brate, gde god odeš, ja mislim da se ti možeš sporazumeti na engleskom, mnogo ljudi na svijetu znaju engleski. Prvo je engleski, pa posle onda i mandarinski, valjda, Japanci što govore kineski. Ali to je mnogo teško, to divim se ljudima koji završavaju kineski, brate. To definitivno. Ima neki ljudi stvarno uče, brate, ona slova, one simbole, svaka im čast, brate. Ali to ako uspe, brate, on je najbogatiji čovjek na svijetu. Koliko se to, na primjer, kod nas u Srbiji plaća, na šta je to, brate? Ko zna taj kineski jezik? Niko ne uči, brate, a koga ne uči, on je doktor. Da. Koji bi grad posjetio? Grad? Pa sad, šta znam, Pariz, New York, mislim šta znam, to su neki grad, ne putujem toliko, ti kažem, svo to putovanje koje sam imao u posljednje vreme, uglavnom, pošto se tako, kažem ti, trčio sam jedno vreme dosta, to su uglavnom ti maratoni, trail runovi i tako dalje,
Uglavnom je to bilo putovanje i posjećivanje gradova. Prođem glupom, eto, odem u Makedoniju, posjetim Skoplje, posjetim Bitolj, da više dotrčim i tako, znači, uglavnom je to bilo. Nešto nisam još strastveni putnik, ali možda budem nekad, znači. Uglavnom ja volim, ne znam, to je neko čudno kod mene, što ja imam neku svoju rutinu. I gde god da odem, brate, ja više od 2-3 dana ne mogu da izdržim tamo. Meni je to, ne znam, neko, to su slušali Muđe skoro pričao, baš jedno video, brate, isto, ja i on smo isti, brate, znači, jednostavno kad negde dođemo i ja ne mogu više, od 2-3 dana gotovo, brate, ja ludim, brate, mora se vratim u svoju rutinu. Imam neku svoju rutinu ovde u svom gradu gde živim i to, znači, ne mogu da se naviknem negde, mnogo se teško navikam. Mada ne mogu, jednostavno ne postoji taj neki adaptivni sistem kod mene koji može da me adaptira na neku sredinu, jednostavno ne mogu. Meni je rutina ovde. Koji ti je najdraži naš YouTuber, streamer? Naš? Pa ne pratim nešto, pravo ti kažem, ne bi mogu da izdvajam, stvarno ne pratim, brate, nijednog streamera ne pratim. Ne znam, stvarno ne mogu da izdvojim. YouTuber, eto, na primjer, koga sam gledao, pa i Muđe, brate, Muđe mi stvarno, skoro sam gledao, Muđe mi uvijek stvarno gledam. Ja uglavnom kad gledam YouTube, mada slabo i gledam, ali kad eto, skoro sam pogledao, ne znam, onaj Vlogmas sam ceo odgledao, to mi je bilo mnogo dobro, ja to obožavam. To je prvi Vlogmas koji sam gledao do kraja i mnogo mi se svidao. A Muđu isto sam gledao sa Ćaletom, brate, 1000 puta sam rekao, sveća se dok sam radio jedno vreme u perionici nekoj, da mi tako prođe vreme, znaš, upalim Muđu pa 100 klipova, Rocket League, meni je samo Muđe i Ćale, meni je Muđe najbolje zato što ostao je jedini normalan, jedinstveni, nije se prodao, znaš, snima ono što voli, radi se i dalje, brate, ne gleda toliko preglede, radi lik šta voli, brate, i to mnogo volim kod njega. Dobro. Reci mi koju bi poruku dao pratiteljima, ljudima koji nas gledaju, slušaju, ljudima koji tek pokušavaju ući u ovaj svijet? Pa prvo, pratite ono što volite, znači nemojte da slušate drugi ljude, brate, mislim, jeste da je lepo, treba slušati drugi ljude, jer ne živiš samo na ovom svetu, trebaš uvijek slušati drugi ljude, treba uvijek slušati nekog pored sebe, ali ne uzimajte sve zdravo za gotovo, prvo slušaš sebe i onda kad slušaš sebe, vidiš, aha, to što mi on rekao, ok, dobro je, ali mora ja to malo da preradim, ali lekcija, kažem ti, najbitnija i za taj fakultet, još sam sve pričao, moraš da se fokusiraš šta ti voliš i gdje sebe vidiš jednostavno, šta ti voliš, ti jednostavno tu guri, brate. Ali uglavnom ono što ti voliš i što hoćeš u životu, to mnogi neće da podržavaju, to sam siguran, ali brate, to ti je, mora da se boriš jednostavno, ako hoćeš da ostvariš ono što želiš, borba ti je neizbežna, brate. Neće sve da bude med i mleko što se kaže, tako da, a za ovaj sad što pričamo streaming i to, pa treba što više ljudi da snimaju, treba ljudi što više da snimaju jer to uvijek može da pomogne nekome. Ja to prvo pričam za self-improvement niš, pošto sam ja jedno vreme bio self-improvement kanal i tu sam baš isto porastao i u toj sferi, jer me mnogi znaju zbog toga. Kako se zove, ali uvijek kažem ti ima neko ko će da podeli nešto svoje, znaš. Lupam eto za GTA 5, ja snimam te neke iste regove koje stvarno možda su svi vidjeli, ali ja nekako na svoj način prikažem to. I onda drugačije malo izgleda, znaš, nije baš isto kao kod svih. Ali taj content creation je stvarno ljudi lepa stvar dok god snimate nešto normalno. I dok god snimate nešto što stvarno ima vrednost i što će da pomogne ljudima, ja stvarno samo to rakajte, brate, ako želite streamati, se streamuje, brate, jednostavno, uvijek možeš se nešto da prikažeš na svoj način. Ja ću opet pomenuti Miškovića koji pričao, kaže, sve je uglavnom sve izmišljeno, znači sve ti u svetu uglavnom izmišljeno, ti ne možeš da izmisliš toplu vodu. Samo treba da uzmeš ideju i da je pretvoriš neki svoj način, da izmisliš nešto svoje, jednostavno sve ti je uglavnom izmišljeno i to je retki su pojedinci koji će nešto novo da izmisle, ali piće i toga naravno. Ali vidjet ćete ljudi, vremenom pratiš proces i radiš, guraš svoju priču i eto vidjet ćeš šta bude. Dobro. Ok, ajmo još za kraj par pitanja, brzih, ali onako baš brzih pitanja. Blitz pitanja se kaže. Može. Znači, GTA 5 ili San Andreas? GTA 5. Dobro, iPhone ili Samsung? iPhone. Dobro. Samp ili 5M? Samp. Dobro, konzola ili PC? PC. Dobro, filmovi ili serije? Sad me uhvatio, brate. Pa... serije. I zadnje, TikTok ili YouTube? Ne to pitanje, brate, ne.
Pa ne znam, to stvarno ne mogu da izdvojim, lele. Ne znam kad bi se sad... Ne znam, YouTube, ajde, kaži ga YouTube. Ne znam, meni je TikTok, volim i TikTok, drag mi je, ali YouTube ipak pravim. Dobro. Imaš li neku poruku za kraj? Pa evo, uglavnom sam rekao šta ima, brate. Pratite svoje snove, rokite, šta vas zanima. Uvijek podržavajte, nikad ne hejtujte, gledajte sebe, svoja posla, brate moji, podržavajte drugi ljude. Ali bitno je, znači, da pratite sebe i svoje snove. Rokite ono što vam se sviđa. Definitivno. Dobro, ja se želim zahvaliti, znači, Milanu, što je gostovao u TechX podcastu trećem, što nam je to, ajmo reći, u jednu ruku i pružio priliku da se vratimo nakon skoro 2 godine. Očekujte još puno gostiju, imamo i goste iznenađenja. Ovim putem se želim zahvaliti Cineplexu što podržava naš rad i naš trud, evo već 6 mjeseci, što je i glavni pokrovitelj i kategorije filmovi i isto tako sada i podcasta. Tako da će moj jubilarni 10. podcast, za kojeg već imamo jednu osobu, ali nećemo reći koju, bit će snimljena u kinu, možda vjerojatno i putem live prijenosa. Tako da eto, želim se zahvaliti njima i cijeloj ekipi Cineplexa, želim se opet zahvaliti Milanu što je gostovao tu, želim se zahvaliti i mojim i njegovim gledateljima i pratiteljima. Zapratite i nas na društvenim mrežama, isto tako i njega. I to bi bilo to, sve društvene mreže ćete imati dolje u opisu videa. I to bi bilo to, ako Milan još ima nešto za nadodat. Pa samo da ti zahvalim, Gabriele, hvala puno što si me pozvao, što smo eto obradili. Možda će ovo stvarno ovih sat vremena nekome nešto da promeni neko mišljenje, neko će nešto drugačije razmišljati, ali svakako hvala tebi, hvala tehničkoj ekipi, hvala Cineplexu, hvala svima i nadam se dalju saradnji i da bude sve još bolje. Svakako. Ništa ekipa, eto ga, vidimo se u sljedećem podcastu i to bi bilo to.